Sve naše znanje križi nas našem neznanju.
sve naše neznanje bliži nas smrti. Ali bliži nas smrti, ne bliži nas Bogu. Gde nam je život izgubljen u življenju? Gde je mudrost izgubljena u znanju? Gde je znanje izgubljeno u informaciji? Drugovi neba, 20. veku, odvode nas sve dalje od Boga. I sve bliže našima. Ništavani pust, pust i ništavani, i tamo nad ustima ponora. Thank you.
Kako se korenje prima? Kakve grane rastu iz ovog kamenog smeća? Sine čoveko, ne možeš ni da kažeš, ni da naslutiš, jer znaš samo gomilu slomljenih slika u kojoj bije sunce. A mrtvo drvo ne daje zakluna, ni crča polakšanja, ni suhi kamen traga vode. Samo ima hlada ispod ove crvene stene. Dođi, ispod ove crvene stene, ja ću ti pokazati nešto što nije ni tvoja senka što se ujutru vuče iza tebe, ni tvoja senka što ti uveče ustaje u susret. Pokazat ću ti strah u pregršti pršine. Sveže na trdumu kad olovini tada. Umorno, moje dete, gde počivaš sada?
odštete između vremena cvetanja i vremena sazrevanja. Zlatne kose, crvene kose, između zelenog vrška i korena, crno krilo, mrko krilo, lepte negde gore. 20 godina i proći će proleće, danas jadi, sutra jadi. Pokri svetlosti u lišću, zlatne kosu, crno krilo, pripi se, pobi se, skoči, zapevaj, uzvi se u prošli jadu. Hey. Oh. Hey.
Unutrašnja tmina, oskudica i lišenost svake svojine. Isuženje cveta čula, evakuacija cveta mašte, nedejstvenost cveta duha. To je taj jedan put, a drugi je isti.